Pozdrav, dobrodošli u novoj epizodu Minecraft Survival Games. Evo nas na MCSG. Dobro, on je opet pao u FNS i FPS mi je ovdje nula, bukvalno ne znam šta mi se dešava, ali dobro, nebitno. GG za ovog lika, iako PvP mi je bio u ovim zadnjim trenucima definitivno loš, ne znam šta mi se dešavalo, ali dobro, nebitno. Ovaj lik je užasno naporan sa ovim targetovanjem, jer ono, ne razumijem. I ja i on smo normal i ne razumijem šta hoće od mene. Ali dobro, kako je retardiran onoga. Ja se moram povući što prije. Ja se moram povući, okej, ovo će biti zaista dosta teško, ali... Oh my god, upali su obojice u FNS i to je dobro, pošto ću uštediti malo na vremenu. Lako mogu napraviti ovaj puni krug. Okej, ne, zašto sam gledao u F5, fuck. Ovaj, evo koliko je retardiran. Kako je se ovako brzo ugasio iz FNS-a, znači nemoguće. Nemoguće, nije se mogao onako brzo ugasiti, nema šanse. Okej, fuck. Fuck, uspio sam da se izvuče, da li je ovo realno? Samo neka mi neko kaže da li je ovo fucking realno. Da sam uspio da se onako izvuče. Oh my god. Znači ja sam bukvalno jedan fucking hit i on je toliko jebeno retardiran da će da me targete. Okej, mislim buraz, ono, znam da ima svakakve bolesti, ali ta je bolest stvarno jebena. Retard. I pozdrav, dobrodošli u novoj epizodu Minecraft Survival Games. Evo nas ponovno na MCSG-u i mapa je par 72, evo nas 82. epizodi, ljudi. Još 18 epizoda nas dijeli do te neke 100. epizode, o kojoj ja toliko onako, kako da kažem, o kojoj, znači, toliko jednostavno priželjkivam i ono, iščekujem tu 100. epizodu. Jer jednostavno, ali kako je... What the fuck? MC Gamer Rally. Pogledajte ovo. A ne možeš igrat kad jebeno hakuju, kako da igram? Da li sam te promašao? A baš ubiješ me, banim te. Došao s pička. Gap, sašvit. Kik. Ajde, jebite. What the fuck, da li? Ovo sam snimao. Da li si me kiko? Ovo sam snimao. A baš te sašvit. Ovo sam snimao. Getix se... Ja vas ti boga, Getix. Getix se, da li sam ovo snimao? A puca me kura što si snimao. Oh my god, ovaj lik krafta nešto, tako da... Evo mi dobre šanse, znao sam da hoće to, jer... I više nego... Dajte ljudi, nemojte me zezat, jebeno! Ubio sam ga iz Gorču, znao sam. Oh my god, da li me jebeš? Lik napisa GG! Čekaj, da li si realan, buraz, ljubite? Znači... Oh my god... Dobio je free win i on meni piše tu GG, pa mislim stvarno je. Samo da sam imao vodu, odmah bi se naravno ugasio ili da ovaj lik da me nije ubacio loud. Znam da li možete da primijetite koliko kod mene tu grmi, jer ovo nije stvarno... Dobro, idem odmah na ovog ovam lika, on vjerovatno i nije toliko nešto steko, mislim... Hoću reći, vjerojatno nema barem enchantovane stvari, što mi je najbitnije. Okej, dođe ovamo. Taman mi treba njegov chestplate. Oh my god, uspio sam da ga ubijem, ali nadam se da ću preživiti, pošto ova lava me već nekoliko puta zeznula. 2000 years later. I ne bi da me zezne i ovaj put. A da, jebeno, pa koliko ću da gorim dugo? What the f***?
što bi bilo to za ovu epizodu Minecraft Survival Games na MCG-u. Ako vam se ova epizoda svidjela, ne zaboravite ostaviti like i pretplatite se na kanal ukoliko već niste. Tako da, to bi bilo to i vidimo se u idućoj epizodi. Do tada uživajte i pozdrav.